Moj novi gost u studiju se u svojoj pesmi pita kako da ne pijem. To je naziv numere koju poslednju žargonski rečeno izbacio, pa ćemo pričati o toj numeri, ali i o tome kakva je bila ova 2022. godina i šta nas očekuje u nekom narednom periodu. Alen Hasanović je moj gost. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, bolje vas našao. Drago mi je, čast mi je što sam tu sa vama. Dobro, ja sam u samoj najavi rekla, Alene, da ću te pitati kakva je bila ova 2022. godina, ali sudeći po dešavanjima iz privatnog, ali i poslovnog života, možeš da budeš zadovoljan. Ma, jeste, super. Bila je odlična, puno se radilo, hvala Bogu, eto, ta korona je završila, to pitanje se zatvorilo, možda, daj Bože, zauvek. A umeđu vremenu sam se, uplivao sam u te neke bračne vode i tako dalje. Te neke. Stao sam na ludi kamen. Da, stao sam na ludi kamen i ne žalim se, odlično mi je. Dobro, to su mediji propratili. Sve u svoje vrijeme, ja sam mislio da je ovo vrijeme baš kad treba to na neki način da se oženim i da... Mislim da je to jedno od najbitnijih stvari u životu, da osnivaš porodicu, tako dalje, tako da... Mislim da sam na vrijeme uradio te neke stvari. Dobro, misliš da si našao pravu ženu? Pa naravno sam našao, da nisam našao ne bi se oženio. Je li bilo teško pronaći baš tu pravu ženu za tebe? Pa znate kako... S obzirom da ste se poznavali godinama, pa onda tek nešto kasnije shvatili. Pa jeste, ali nije bilo teško za to. Verujem u sudbinu. I bukvalno što se tiče mene i moje supruge, to je bila sudbina, tako da, eto. Sljedeće godine, veliko svadbeno veselje. Jes, sljedeće godine u aprilu, ako Bog da, bit će svadba, veliko svadbeno veselje, tako da... Bit ćete pozvani svi iz Granda. Radujemo se onda tom aprilu 2023. da se lepo provedemo. Kako si ti zamislio da će izgledati taj događaj? Da li želiš nekako baš veliku svadbu ili... Da. Pa sigurno će biti oko 450-500 gostiju. Tako da, bit će veliki restoran, bit će... Da ne kažem, eto, bit će fino i luksuzno na neki način, mi smo tako zamislili da to da bude, tako da, eto, na kraju vidjet ćemo kako će biti. Ali imamo lijepu zamislu oko svega toga, tako da, eto. Jel voliš i da pevaš na svadbama? Pa, volim i pevam na svadbama, ali pevaću i na svojoj svadbi. I na svojoj ćeš da pevaš? Mislim, neću celu noć da pevam, pevaću neki deo, naravno, jer će sigurno tražiti da im pevam, tako da... Pevam svadbe i naravno bit će mi drago na svojoj svadbi da otpevam nešto. A koliko je s druge strane teško odabrati muziku za taj događaj? Pa... Si razmišljao o tom? Za sad mislim da nije teško, ali možda zato što još nisam ni dogovorio ništa, ali imam neke drugove što se tiče toga sa muzičke akademije koji su studirali sa mnom, pa ću da ispojim baš za tu svadbu nekoliko baš dobrih muzičara da oni otprate to što se tiče toga, što se tog muzičkog dijela tiče. Hoće biti parola kako da ne pijem za taj događaj? Biće. Biće teško. Biće. Čekaj da te pitam, gde je boja? Gde je ten? S obzirom da si se skoro vratio sa Maldiva. Vidiš, ništa se ne poznaš. Nisi se nešto sunčao. Pa jesam, da ti kažem pravo, kad smo stigli tamo, prvi dan bilo je malo i oblačno i tako dalje, ali bilo je i sunca. Ali više je bilo oblačno nego sunca, ali dobro, bilo je fino, da Maldive sam sanjao ceo život i eto, bio sam da posjetim to, da prošli smo odlično, sljedeće godine ćemo odabrati neko još ljepše mjesto. Je li ovo bilo putovanje za medeni mjesec ili će to biti nakon? Pa jeste, eto, na neki način jeste, mogu da kažem da jeste, da. Ali bit ću i svadbeno, još jedno, što da ne. Mislim, prosto, ako može čovjek da uživa, zašto ne bi... Što više svirki ima, to je bolje. Dobro, sudeći po tvom osmehu i po tome koliko si zadovoljan, ne manjka ničega. Ma, ne manjka, veruj mi. Dobro, kakva ti je bila ova godina? To sam te pitala na početku, ali sada kada sve onako staviš na papir, jel očekuješ bolju 2023. ili se ne bi žalio da bude ista kao ova? Pa iskreno ne bi se žalio, ali uvek tražim bolje, uvek radim na to da bude bolje. Spremam dosta novih pesama, radimo sa bratom, znači uvek... što se kaže, baš onako uporno i naporno i bit će novih pesama. Tražim taj neki mega hit i to moram da ubodem jedan dan. Misliš da ova pesma Kako da ne pijem nije mega hit? Pa, znate kako, za mene je mega hit nešto što ima 30, 40, 50 miliona na YouTube-u, tako da sve to što je ispod milion možda i ne znam. Mnogo pesama izlazi ta neka produkcija, sad nove neke pesme, novi pevači,
Evo, na primjer, moja pesma što se tiče Tražim te, jedina nada, Tražim te, na primjer, ta moja balada je veliki hit u Makedoniji. Kad je izašla nije bila ništa specijalno, ništa posebno, ali sad već peva se u svaki klub. Znači, to možete vidjeti i na Instagramu i na YouTubeu. Da, vidjela sam kod tebe na Instagramu da ti konstantno deliš i neki pevači također pevaju tu tvoju pesmu. Da, hvala Bogu i rade kavere na nju, tako da smatram da nekim kvalitetnim pesmama treba više vremena. Više vremena, zato što tiha voda roni breke. A dobro, ali šta je sad mega hit, po tvom mišljenju? Šta je mega hit? Da, koja je to pesma mega hit? Evo, kažeš mega hit, pa po tvom mišljenju koju numeru bi izdvojio ili dve, tri? Pa šta znam, evo, mega hit je, na primjer, Hajde dok smo mladi, Teja Tairović. To je bilo mega hit, ona je bukvalno napravila karijeru na tu pesmu, ubila je, imala je milion svirki, zaradila, odradila, što se tiče na najbolji mogući način, tako da... Dobro, ženama lakše u tom smislu, Teja je atraktivna, ona lepo igra... Pa jeste, ali nije samo Teja jedina žena, mislim, ima Teja i lepa žena i sve to okej, ali ima milion lepih pored nje, drugih koji nemaju hit. Ali ipak ona ima neku tu harizmu na neki način, pa je eto, otkupila tu pesmu i napravila mega hit od nje. Ali mislim da treba i sreće što se tiče... A upravo to. Treba neke kockice da se poklope. To je neki X faktor, niko ne može da zna. Pa jest, jest. Jako teško. Kako si ti zadovoljan sa svojom karijerom nakon Zvezda Granda? Pa ja sam iskreno prezadovoljan. Jeste da najviše sam aktuelan u Makedoniji. Sad planiram da počnem i tu neku koncertsku turneju što se tiče Makedonije, da počnem da radim neke mini koncerte. Kad kažem mini, mislim na 5-6 iljada, 7 iljada ljudi. Jer smatram da mogu da napunim što se tiče toga. E sad, radimo na tome da to proširimo i Srbiju, Bosni i na celom Balkanu, naravno. Imam ja publiku i na celom Balkanu, ali to mora da bude veće, veće i veće. Tako da... Evo, verovao ili ne, sad je mene moj kolega zamolio da se ti otkopčaš. Može. Ja se čujemo sad. E, i malo da spustiš bubicu. Sam. Jel možeš? Mogu. E, da bi te gledalci bolje čuli. Kolega, jel u redu sada? Hvala. Kolega, jel sve je okej? Kolega, sve je okej. Dobro, ti si prošle godine, to jest ne prošle godine, mi smo i dalje u 2022. Evo vidiš, ja sam otišla u 2023. Bio si bolestan. Trebali su gledalci ovdje u magazinu da te čuju, da se mi čujemo putem telefona, ali ti si se naprasno razbolao. Kako? Pa jesam, neki me grip čepao, šta znam, grlo, sinusi, problemi neki, zato nisam mogao da se javim, ali eto, ja ti se ovim putem izvinjavam puno, tako da... Sljedeći put i bolestan da se uključiš. Sljedeći put i bolestan dolazim. Ali nadam ne mora se uključiti, ima da dođem. Da, nadam se da ćeš biti zdrav sada, šalimo se malo naravno. Jel znaš gdje ćeš za novu godinu? Za novu godinu sam u Makedoniji, samo moram evo da najavim ovako. Imam dva nastupa, znači nastupam danju... Jel bila godina kada nisi nastupao, ako izuzmemo pa koronu? Nije. I te godine si nastupao? Kada je bila korona, to je... Brate, jesam nastupao, nisam. Nije, evo vidiš, postoji jedna... Vjerujte, ima milion nastupa, više ništa ne pamtim, gdje sam nastupao, ništa sam nastupao, evo. Zato imaš pomoćnike. Ako mogu da najavim, može da najavim za novu godinu, Break Time, Skoplje i 919 Raguza, to je naveče doček nove godine, tako da... Dakle, dva nastupa u jednom danu. Dva nastupa u jednom danu, da. Jel ti nekad to malo remeti planove što radiš, ili bi možda više želao da budeš kod kuće sa porodicom? Pa iskreno remeti, da, ali dobro, radim ono što volim. Hoće biti žena sa tobom? Hoće, naravno. Prati me ona uvek, ona meni uvek pomaže, verovali ili ne, što tiče svega i pesama i spotova. I uvek me onako na neki način napadne, kad ne mislim dobro nekim stvarima, kad mislim da neki spot treba da izgleda kako sam ja zamislio, a ne kako je ona zamislila, na primjer. Zato što je ona u tom nekom svijetu muzike sluša tu neku, da kažem, eto, svetsku muziku, pa kaže, ajde, na neki način, da, iskopiraj ovo, uradi ovako i ovako, tako da, eto, stiče toga moram da je slušao. Znači mi gostovati još jedan tvoj kolega koji je zaprosio devojku u spotu. Kako si ti, na koji način si razmišljao o tom činu? Uf, ja sam se za to pripremao jedno možda koliko, 5, 6, 7 dana. Samo? Pa dobro, da. Što se tiče organizacije, 5-6-7 dana aktivno, svaki dan sam organizirao oko hotela tamo, oko ognometa i tako nekih milion stvari, ali na kraju sve okej ispalo. Rekla je da, to je bitno. Jeste, to je najbitnije.
mogle da kaže ne sad. Pa šta bi radio u toj situaciji? Šta bi radio? Pa ništa. Uzao bi prsten i otišao kući, šta da radiš? Tako lako bi odustao. Pa ne mogu dva puta da kleknem. Jao, ali ne. Pa zar se tako lako odustaje? Znaš kako je, kod mene ti ono, hoćeš, hoćeš, nećeš, nećeš. Pa dobro, ume to da bude dobro, ali može da bude još. Šalim. Volimo mi žene malo, da. Pa znao sam, ja sam na neki naskriven način pitao nju. A ti si išao na provereno. Sa nekim potpitanjem, da li bi nekad kad bi se to desilo, da li bi, tako da... Ona je rekla, ja bih. Na kraju se ispostavilo da bi. Dobro, najavio si nove projekte u novoj godini. Slušat ćemo naravno ovu tvoju novu pesmu, iako je prošlo već neko vreme kako je objavljena. Pa jeste, oko 4 mjeseca je prošlo. Eto, nisam stigao da dođem na premijere i na promocije, tako da... Sada si tu. Sad sam tu i nikad nije kasno. Hvala ti mnogo što si bio danas moj gost. Hvala puno i vama. Čast mi je. Eto, još jednom izvini javno što nisam stigao tad da se uključim. Oprašta. Hvala ti mnogo. Slušamo za sam kraj ovog razgovora numero koje se zove Kako da ne pijem. I ostanite uz nas sve do 15 časova.